Jedan od šehova ima u Mekki, sin mu učio Kur'an. Stalno učio puno Kur'an i navečer na spavanju uči, spava djete uči Kur'an. Pa je učio Kur'an, pa mu kaže majka, supruga mu kaže, sad je emotivno majka pristupa, kaže, Allahov robe, kaže, vidiš li, kaže. Toliko si mu, kaže, djetinstvo njegovo ograničio s učenjem Kur'ana, kaže, da i u snu, kaže, ponavlja Kur'an. Što to radiš? Kaže, valla, ide pogriješ i udario bi ga. Dijete koje u snu uči šta? Uči Kur'an. Zato što je na javi sa Kur'anom. To je taj, znači, povezanost između jave, znači, i sna.